Ćao ljudi, ja sam Sanja, dobrodošli u moj novi video i dobrodošli u prvi Q&A na ovom kanalu. Ukoliko vas zanimaju odgovori na vaša postavljena pitanja, ostanite do kraja uz video. Po vašim pitanjima, što na Instagramu, što na YouTubeu, sam primetila da ste mi postavljali ovako opšta pitanja i da ste mi dosta postavljali pitanja vezano za anksioznost i napade panike. Ja se izvinjam, ja sam malo bolesna, tako da ukoliko vas moj seksi glas iritira, utišajte malo. Tako da ću ja da napravim dva videa. Jedan će biti vezan za opšta pitanja koja ste mi postavljali, a drugi će biti vezan za pitanja koja su vezana za anksioznost i napade panike. Ono što moram da vam kažem jeste da ste me oduševili pitanjima, da uopšte se nisam nadala pitanjima koje će me podstaći na razmišljanje i da ćete toliko biti kreativni. Tako da mnogo volim moje pratioce i mnogo volim ljude koji su deo ovog kanala, jer ti ljudi nekako čine ovu zajednicu i to mi je mnogo, zbog toga sam mnogo srećna. Tako da ćemo odmah da krenemo. Ja ću screenshotovala sam ova pitanja koje ste mi postavili na Instagramu. Ja ovdje imam telefon, pa ćemo da vidimo šta ste me to pitali. Ja se nisam pripremila ništa specijalno, samo sam otprilike napravila te dve kategorije da prosto ne bi videi trajali dugo i da bi bilo nekako sistematičnije. Prvo pitanje postavila je Sanja Stojičić, puno te pozdravljam, minjakinjo moja, i mislim da je i Nina me pitala, moja koleginica sa YouTube-a, slično pitanje na samom YouTube-u ispod onog videa koje sam postavila pre neki dan. Koje tipove videa voliš najviše da snimaš, kako si došla na ideju da kreneš da snimaš za YouTube? Prvo da vam odgovorim kako sam došla na ideju da snimam za YouTube. Ja sam, oni koji me znaju, koji znaju moju prirodu, jako volim scenu, volim da sam na bini i volim da je predamnom publika. Tako da sam celog života uvek nešto glumila, recitovala, plesala, zaista sam uvek bila u kontaktu sa publikom i to je nešto što apsolutno me čini jako srećnom, zadovoljnom i na sceni se jako osjećam sigurno. Ništa drugo nije nikada je u pitanju kamera. U jednom periodu života jako sam se učaurila i posvetila sam se samo poslu i prosto negde život je postao nešto što je vrlo standardno i uobičajeno, a to je nešto što osobi kao što sam ja ni malo ne godi. Jednog trenutka nisam ni znala, mislim, možete misliti, nisam ni znala da uopšte postoji ta neka YouTube zajednica i nešto sam čačkala na YouTube-u i naišla sam na video Jane Dačović, gde sam se ja prosto oduševila da tako nešto postoji, da tako nešto može da funkcioniše. I onda sam gledala youtuberke, kako naše, tako i strane, nekih godinu dana i onda sam rešila da je to nešto preko čega bih ja mogla da se izrazim na bilo koji način. Inače, mislim da je YouTube savršen za osobe kao što sam ja, za osobe koje imaju potrebu da se iskažu, ali koji nisu profesionalci u tom smislu. Dakle, svi mi ovdje možemo da budemo i mali šminkeri, i mali režiseri, i tako dalje. Tako da YouTube mi daje slobodu i to je ono što volim. Tako da sam se ja razmišljala nekih par meseci da li to da uradim i presekla sam, jer sam zaista osjećala da je to i tako da sam nabavila opremu. Prvo sam kupila aparat moj, evo još malo ćemo se družiti, moj Nikon D3400 i to je bila sva oprema koju sam imala u početku, tako da sam snimala svoj prvi video i eto, pronašla sam se potpuno u tome, ideje mi samo dolaze i tako dalje. Drugo pitanje koje je postavila i Nina jeste koje tipove videa volim najviše da snimam. Pa sve ono što radim obožavam. Kada je u pitanju make-up i možda taj beauty deo, jako volim da snimam potrošene proizvode, jako volim da snimam favorite. Nešto manje volim da snimam te tutoriale, vidite da toga nema nešto na kanalu. Volim da snimam, mislim, volim sve da snimam kada je u pitanju beauty zajednica, ali i kao serijal postoji način, dakle sve ono što radim, volim da snimam ono što vidite na ovom kanalu, tako da to je, mislim, odgovor na pitanje. Da vidimo sljedeće.
Nikoleta, ljubim te puno, uskoro ćete nju vidjeti na kanalu, radit ćemo novogodišnji make-up look i pitala je koliko si tremu imala pri snimanju prvog videa za YouTube. Tremu, da li je to bila trema, ja ni ne znam, bila sam jako nervozna. Jer sam se plašila kako će to da izgleda. Dakle, dok sve to nisam nabudžila i Milan je tu oko zvuka radio, mislim, haos je tu. Sećam se tog prvog dana da sam ja poludela, da sam bila jako nervozna i da sam samo čekala da sednem pred kameru i da snimim sad taj prvi video. I nisam imala uopšte tremu, nego što više jako sam uživala. Mislim, to je bilo meni ono kao wow, oslobođenje posle toliko vremena. I nekako pravu tremu sam imala kada sam uploadovala prvi video. Tada je bila trema, tada sam baš osjetila onu klasičnu pravu tremu, jer nekako tada su bila ta, mnogi ljudi nisu ni znali da ja želim da snimam za YouTube, i onda kad je to krenulo, ja sam potpuno bila šokirana. Tako da eto, znači prava trema je došla tek kada sam uploadovala video, a ovako dok sam snimala nije. Sljedeće pitanje je od Stani da slikam Instagram naloga. Koji fakultet si završila? Završila sam i osnovni master studij na biološkom fakultetu Univerziteta u Beogradu, a ove godine sam i doktorirala na istom fakultetu. Tako da to je to, ja se izvinjavam. Sada prelazimo na YouTube. Diva is back, moja koleginica draga, mnogo mi se dopada, pogledajte njen YouTube kanal. Kako si počela da se baviš šminkom? Ja nisam klasičan šminker i ne bavim se klasično šminkom. Dakle, nisam nikakav kolekcionar, niti sam niti znam da šminkam, niti volim da šminkam druge. Ono što mislim jeste da je šminka izraz samog tebe, samog sebe, i na taj način se ja izražavam svakodnevno. Volim da se šminkam, volim da kupujem lepu šminku, kvalitetnu šminku, i volim da preporučim to što ja kupujem ljudima koji su slični kao ja. Dakle, ljudima koji ne kupuju sad mnogo paleta, mnogo prosto tih make-up proizvoda, nego se odlučuju za neke stvari koje će im prosto trajati, koje će imati neko vreme u svojoj kolekciji. Tako da je to negde bila moja namera, da prosto pronađem to šta mi se dopada i da to predložim ljudima. Kada je u pitanju make-up, ja nisam make-up artist i ne bavim se šminkanjem. Dakle, ono što radim, ono što vidite na meni, to je samo eto moj, ono što ja volim, prosto ja volim da se šminkam. Kada su u pitanju drugi, to manje volim, ali ti to mnogo dobro radiš i jako mi se sviđa koliko si kreativna. Drugo pitanje je Renata, tebe sam pomenula u videu o 1000 pratilaca, divne pitanja postavljaš i uvek mi ostavljaš mnogo lepe komentare. Omiljena knjiga, omiljeni književnik, ima nekoliko pitanja pa ću jedno po jedno. Omiljena knjiga, moram da kažem da je to Prosvetljenje od Alberta Villolda. To je nešto što bih izdvojila, jer je to knjiga koja je promenila moj život i mene samu. Tako da, eto, to je nešto što mogu da izdvojim kao nešto što je omiljeno. Ali ipak, omiljeni književnik, neko za koga smatram da je vrhunac same književnosti, jeste Tolkien. Obožavam da ga čitam, čitam ga po nekoliko puta u različitim životnim periodima i zaista njegove priče, njegovi romani i cijela ta priča o srednjoj zemlji je meni fascinantna i nosi mnogo simbolike. Ja inače ne volim previše tu neku epsku fantastiku i ne mogu, čak ovako, meni je Tolkien mnogo dragi, ne mogu da ga svrstam u to. Za mene je Tolkien vrlo kvalitetan književnik i neko ko je meni preneo emociju i životnu neku filozofiju. Životni moto, pa ja sad isto ne mogu da izdvojim nešto što... Pa šta bi moglo da bude? Životni moto da... se možda bi bio da
je istina ono što je jedino vrijedno. Dakle, i da prihvatimo život, i da prihvatam život onakav kakav jeste. I to je, eto, nešto što me vodi i kada god sam bila u nekom problemu, istina me je spasila. Tako da, eto, nešto vezano za istinu u svakom slučaju. Sljedeće pitanje je šta ti je pokretačka energija u životu, i malo sam razmišljala o ovom pitanju jer stvarno nisam mogla odmah da odgovorim. Pokretačku energiju nosim negde sama u sebi i stvarno je osjećam, i nekada mi nije potrebno ništa da me inicira, nego prosto samo je pustim i pustim tu kreativnost na slobodu, i to me čini zadovoljno. Međutim, postoje periodi u životu kada se uspavam i kada ta energija zaista nije na visokom nivou, onda me pokreću ljudi koji to prepoznaju i koji to na spontan ili nameran ili nenameran način to probude. I ti ljudi su uglavnom ljudi sa kojima sam ja vrlo sigurna, koje mnogo volim i koji mene vole jer su me prepoznali i pokrenu me. Tako da to su, tako bih odgovorila na ovo pitanje. Sljedeće pitanje je postavila isto moja draga koleginica Jovana J.K., slatkica jedna. Da li imaš neke neostvarene želje, koje je najlepše mesto, grad, država koje si posjetila? Ljubim te puno, Jovana. Hvala ti na pitanju. Neostvarenih želja imam uvek. U jednom periodu života nisam imala ni jednu želju i jako sam se bila onako učaurila i nisam išla napred. Tako da imam mnogo neostvarenih želja. Želje su nešto što predstavlja moje ciljeve, moje negde namere. Kad tome idem, kada ostvarim jednu želju, odmorim se, uživam u njoj i onda idem hrabro ka drugim željama. Tako da, mislim, prosto nekako ima ih zaista, zaista dosta i jedva čekam da se ostvare. Najlepše mesto, grad, država koje si posjetila, ja jeste da sam putovala, ali nisam sad neki baš svetski putnik. Mi smo poslednjih, eto koliko smo zajedno, 10 godina, zaista mnogo još na zajednička putovanja. Moram da izdvojim Sloveniju kao zemlju koja mi se mnogo dopala. I išli smo dva puta na Bled, na Bledsko jezero, ali Bled 2018. godine, putovanje koje nikada neću zaboraviti, zaista je bilo čarobno, vreme nam je bilo fenomenalno, sneg je bio svuda, sunce je sve vreme u isto vreme sijalo, prelepo, kao iz bajke, tako da Bled je eto nešto što bih izdvojila kao jednu čaroliju, nešto što je meni onako jako blisko i što negde po mom ukusu mnogo, mnogo lepo. Kada je u pitanju letovanje, izdvojila bih, prvo mi na pamet pada Kefalonija. Kefalonija je ostrvo koje je na mene ostavilo jako veliki upečatljiv utisak, zato što je onako divlja, prirodna, i vrlo je specifična, tako da eto, otprilike to bi bio odgovor na tvoje pitanje. Tamara Đorđević, moja draga Tamara. Tamara je moja, ja mogu slobodno da kažem, moja prva prava pratiteljka. Ona je ona je od samog početka kanala uz mene i zaista je osetim kao prijateljicu. Tako da, Tamara, mnogo te pozdravljam. I hvala ti na ovom divnom, divnom komentaru, i ja se tebi zahvaljujem zato što si bila uz ovaj kanal i ti si veliki deo ovog kanala. Tako da mnogo te ljubim i pozdravljam, i trudit ću se da izbacujem češće videe i da to sve bude još više i kvalitetnije i bolje. Ana, isto moja koleginica, me pita: ako bi morala da biraš, šta bi prije odabrala? Putovanje na neku lokaciju sa tvoje wish liste ili renoviranje stana, kuće posebnog kutka? Pa možda godinu i po dana bih ti odgovorila renoviranje kuće, stana, ali sada bih ti odgovorila putovanje. Dakle, promenile su se neke stvari. Inspired by Marina. Marina je isto youtuberka, instagramerka, vrlo ambiciozna, uspešna, i Marina, puno te pozdravljam. Onako, žena sa inicijativom i stvarno je sjajna. Pitanje je da li sarađuješ sa nekim brendovima, ako da, koja ti je najbolja saradnja do sada?
Meni su slali određeni brendovi ponude, ali ja sam to odbijala, zato što su to brendovi koje ja prosto niti sam poznavala, niti sam negde ih osjetila kao da mogu da sa njima sarađujem i tako dalje. Tako da nisam pristala na nešto što mi zaista još uvijek ne odgovara. Aneta Miličić, isto kolegista i koleginica sa YouTube-a, čestitam još jednom, hvala ti. Zanima me da li si nekada poželjala da odustaneš od snimanja i celog tog truda oko snimanja za YouTube i ako jesi, šta te je nateralo da nastaviš da se trudiš? Cimok. Da, bilo je perioda kada jako, kada postane više frustrirajuće i kada zaista pomislite, ma daj bre, dižem ja ruke od ovoga. Pogotovo u tih prvih godinu dana kada ste onako poprilično sami u svemu tome, kada niste uticani na društvenim mrežama i kada krećete u nešto potpuno nepoznato. Zaista, ko se ne bavi ovim, ne može da zna koji zaista trud stoji iza svega ovoga, da se svi mi trudimo koji smo na YouTube-u, mislim koji to rade onako na pravi način, da to što bolje izgleda, da to što bolje zvuči, da to sve bude nekako upakovano, to sve bude smisleno, da bude smisleno. Međutim, kada sam ja u pitanju, ovo je stvarno nešto što ja radim iz ogromne ljubavi. Ja ne znam koji je meni deo snimanja i cele te priče oko YouTube interesantniji. Da li sama priprema videa, da li te ideje koje ti dolaze na pamet i koje ti želiš negde da snimiš, da li sam proces snimanja, dakle oko kakva će ti biti kamera, mikrofon, osvetljenje i tako dalje, do onog krajnje kada ti edituješ i kada se i na taj način iskazuješ. Dakle, ja stvarno volim to da radim i meni je ovo negdje uživanje. Ja, pored ovog, imam svoj redovan posao i ovo mi zaista dođe kao odmor i kao jedan hobi koji ja mnogo volim. Posle svakog videa ja se osjećam jako ispunjeno i svaki video koji sam ja ovdje uploadovala je video koji je urađen sa mnogo ljubavi, sa mnogo pažnje i sa mnogo truda. Ja se nadam da ću tako i nastaviti, tako da jeste, postoje situacije kada na primjer, vi postavite video za koji ste se potrudili i za koji mislite da je ono da će sad da promeni svet, međutim ono pregleda 10, razumeš mi? to je jako onako me da zaboli. Ali sve je to prolazno ukoliko imate kvalitet, ljudi znaju da prepoznaju kvalitet i to je ono u što ja verujem i što se meni pokazuje kao istinito, tako da ne planiram da odustanem sada. Mirjana je pitala, čestite na 1000 pratilaca, hvala ti, da li se plašiš godina starosti, šta bi rekla 20-godišnjoj Sanji? Divno pitanje, predivno, starosti se ne plašim, zaista volim svoje godine i svaku narednu. Šta bih rekla 20-godišnjoj Sanji? Rekla bi da ostavi krpu i da se manje usisivača. da malo ohane sa tim. Rekla bih joj svaka čast. Rekla bih joj svaka čast na hrabrosti. Eto, da nije ta 20-godišnja Sanja bila takva kakva je, sada ja ne bih bila ovakva kakva sam i verujem da će se to isto ponoviti i za 10 godina. Tako da moje 20. su bile baš onakve kakve su trebale da budu, sa mnogim lepim i mnogim ružnim trenucima i činile su deo jednog sazrevanja i jednog puta u jednu zrelu ženu i nadam se da će taj put i dalje da se nastavlja. Samo eto što bih promijenila je to da ne vitlam po kući sa krpom i usisivačem, eto. Nina, evo, omiljeni tip videa za snimanje, to sam odgovorila. I Katarina, 22, pita kako prihvataš kritike u privatnom životu i šta misliš o dobronamernim savjetima pod znacima navoda koji nas povređuju. Da, moj negdje cilj koji želim da ostvarim jeste da zaista moje raspoloženje ne zavisi od raspoloženja drugih i od
od toga kako drugi mene vide i da li me vide ovako ili onako. Međutim, naravno, apsolutno ono što mislim i da je normalno, da nas pogađaju neke stvari kada su u pitanju kritike. Ja sam imala dosta iskustva, ružnih iskustava, pogotovo kada sam krenula sa YouTube-om. Mnogi su to omalovažavali, mnogi su pokušavali da nekako ne da sabotiraju, ali da na neki način mi svojim gestovima pokažu kako to što radim apsolutno nije vredno, ali nikada, i to me zaboli. Ali kada zaboli, onda znam i onda stavim prst na čelo i kažem da nije, zaista nije do mene, da ja zaista radim ovo iz sveg srca i sa puno truda, a da je u suštini problem u ljudima koji kritikuju i koji obraćaju pažnju na to. Što se tiče dragih saveti, to sad bi opsovala ni za 3%, zaista to ne utiče na mene. Moje odluke uvek, posljednjih ne znam koliko, zaista su samo moje i donosim ih sama, tako da mogu da poslušam savete, dobrodošli su od svakoga, ali znam čije savete slušam. Dakle, dobro, prvo vidim ko mi šta priča i dobro slušam savete od ljudi koje ja jako poštujem i u koje ja verujem. I čak i tada preispitujem samu sebe da li to može da utiče na moju odluku. Tako da što se toga tiče, nema nekog prevelikog uticaja na mene. Ovo je prvi set pitanja to je za sada to. Vidimo se u sljedećem videu. Ukoliko vam se ovaj dopao, ja vas molim da ga lajkujete i da se prijavite na moj kanal. A sljedeći video bit će isto Q&A, ali će biti pitanja vezana za anksioznost i napade panike. Puno vas ljubim i pozdravljam i vidimo se uskoro u sljedećem videu.